pozdravljam sve prisutne. Moram na početku da čestitam zasluženu pobedu Zvezdi. Tek kad se nađete uz autoliniju s teren, vidite koliko je to moćno organizovana ekipa i sigurno najbolje u Srbiji. Mi smo došli sa željom da se proverimo, da vidimo sa najvećim mogućim rivalom u našoj zemlji, u našoj ligi, da vidimo na kom smo nivou trenutno. Mislim da nismo se obrukali, pokazali smo nešto iz svog modela igre i stvari koje treniramo. Međutim, to je bilo nedovoljno, Zvezda je bila bolja i zasluženo pobedila. Ja i srca čestit uspeh u narednom meču protiv Proleta. I Liverpool, više za Ligu šampiona. Za našu ligu ekipa Zvezde je prejaka i zaista svaka čast kolegi, svaka čast njegovom stručnom štabu na ono što su napravili i još jednom čestitam.